A ko si ti, a koji sam ja? Lepota te reči jeste što ono jeste sinonim za dosta stvari, ali svakako za neku prijemčivost više različitih stvari. Kalem postoji i na biljkama. Želi smo da to bude jedna reč, da to bude reč koja je čitljiva na svim jezicima, da smo stigli do melem, beleg i kalem. Melem je malo pretenciozno, beleg malo to G je rogobatno i onda smo definitivno zaključili kalem, a i stvarno se najlepše uklopilo nekako ovo što mi radimo. Previše ovih nacionalnih podela, previše toga, ovo je moje, ovo je tvoje, a ko si ti, a koji sam ja. I mi smo napravili misliju da stvarno bude to čitljivo, lepo, da bude razumljivo svima, da mi preskočimo te barijere, te granice koje je uzeo neko i nacrtao. Nama jeste želja da mi stvarno čačnemo svuda, u svaku sredinu, da vidimo da li smo mi stvarno na dobrom putu sa tom idejom da preskočimo te nacionalne podele.